Dame i gospodo, dragi prijatelji, pre svega, želim da se izvinim svim ljudima koji su ostali ispred dvorane Čajeri, koji nisu mogli večeras da budu sa nama, u nadi da će videti i čuti bar nešto od onoga što nije bilo glupo i što je moglo da im znači nadu za bolju budućnost njihovu i njihove dece. Večeras stojim pred vama u Nišu. U Nišu, u gradu u kojem je pre dve večeri ubijen jedan mladi čovek, brutalno i svirepo, jedan divan mladi čovek, Vuk Stojiljković, u saučešće porodici ubijenog mladića, želim samo da obećam da će pravda stići one koji su taj zločin počinili nesumnjivo. A želim da se zahvalim svim Nišlijama koji su pokazali da imaju savest veliku koliko i nebo i da neće da dozvole da normalna i pristojna Srbija bude poražena od onih koji bi da je bace na kolena. Danas se obraćam vama, dragi prijatelji, uglavnom članovima Srpske napredne stranke i članovima i simpatizerima koalicionih stranaka. Večeras se obraćam vama ovde koji ćete glasati za nas, ali se obraćam i onima koji neće glasati za nas. Obraćam se i onima koji neće da glasaju uopšte. Njima se obraćam, iako misle da su svi političari isti, a sa čim se nikada nisam i nikada neću složiti. Onima koji misle da su svi političari nepošteni, sebični, da između njih nema razlika i da nikakvi drugačiji rezultati ne mogu da budu postignuti. Mnogi od vas su mladi ljudi, posebno od onih koji ne razmišljaju da izađu na izbore i koji misle da niko ne brine o njihovoj budućnosti. Mnogi od vas su i stariji, ali deca ili unuci su im već otišli u Beč, Nemačku, Švajcarsku, Ameriku ili neku drugu zemlju da pronađu posao, jer u Srbiji nije bilo dovoljno posla. I ja u očima mnogih ljudi u Srbiji danas vidim nevericu da možemo da uradimo mnogo toga boljeg i da možemo da uradimo mnogo toga više. I nije mi teško da priznam da smo kao političari napravili brojne greške u prethodnom periodu. Da smo svi krivi. Zašto nam je ekonomija na ovako niskim granama, zašto je korupcija uzela ovoliko maha i zašto i koliko na ovaj način u ovoj zemlji ukorenjena. Ali ono što želim da vam kažem, poštovani prijatelji, to je da smo pre godinu i po dana počeli snažno, nestrpljivo, ozbiljno i odgovorno da menjamo stvari u Srbiji. I to nije bilo lako i tek neće biti lako. Kao što je rekao Rasim Ljajić večeras u uvodnom govoru, ja nisam došao večeras da se udvaram bilo kome. Nikome od vas ovde u ovoj prelepoj dvorani Čajer, nikome u Srbiji. Jer ja nemam mnogo dobrih vesti. Reći ću vam na kraju koje su to dobre vesti. Imam vesti koje govore o tome da je zemlja u teškoj situaciji. Da je zemlja u teškoj situaciji jer je decenijama uništavana i razarana. Prodali smo sve što nam je bilo najbolje i najvrednije. Od cementara za koje nije bila potrebna prevelika pamet da se upravlja, da ostvaruju profit, do svega onoga što je bilo lako dati nekome drugom, a da novac od toga nismo videli gde je otišao. Da su nam uništene fabrike, zadruge, poljoprivredna gazdinstva i domaćinstva,
da niko ili gotovo niko za to nije odgovarao i da ne znamo šta ćemo dalje. Ja želim da vam kažem da sam potpuno siguran da onaj ko vam saopšti da se teška bolest, da se rak, a rak je zahvatio mnoge pore našeg društva, naše javne finansije, da može da se leči aspirinom, da može da se leči andolom ili još bolje ukusnom čokoladom, ja vam kažem, ti vam ne govori istinu. I primetili ste večeras, mogli smo 2 sata da govorimo loše o našoj političkoj konkurenciji. Niko im ime nije pomenuo. Niko nije izgovorio ništa o njihovim političkim strankama, o njihovim idejama. Ali vas samo molim da kada čujete da će neki da ukidaju plaćanje struje, da će da ukidaju plaćanje poreza, znajte da vam ti ne govore istinu. Stanje u našem budžetu, u našim finansijama je tako teško da neću da vas lažem, da neću da vas obmanjujem, da neću da vam govorim samo glasajte za nas i teći će med i mleko. Neće. Biće teško, mnogo teških reformi moramo da prođemo. Mi do kraja juna moramo da donesemo i zakon o državnim službenicima, i zakon o radu, i zakon o privatizaciji, i zakon o stečaju. Moramo da donesemo zakon o planiranju i izgradnji, zakon o bržem davanju dozvola, zbog kojih je danas, zbog toga što se grad Niš drugačije ponašao, imao sam čast i bio sam ponosan danas u ovom divnom gradu što smo otvorili Johnson Electric fabriku koja će do kraja sledeće godine imati 1050 zaposlenih Nišlija. Ove godine već 500. Jedna od najboljih fabrika koju je Srbija mogla da dobije. Takvih nam je potrebno mnogo više. Ali sam ponosan zbog činjenice što od prvog papira koji su potpisali sa vladom Srbije i gradom Nišom za samo 4 meseca izgradili su veliki proizvodni pogon od 10.000 kvadratnih metara. Za samo 4 meseca. Što znači da možemo kada hoćemo jače, kada hoćemo bolje, kada hoćemo brže. Potrebna je naša energija, naš rad, naš trud, naša volja da stvari menjamo. I niko nas neće promeniti ako mi ne budemo radili više. Ništa neće da padne sa neba. Ništa neće doći kao poklon. Mi sebe moramo da promenimo, moramo da radimo više. Moramo da radimo ozbiljnije, moramo da radimo odgovornije. To je naš program. Naša je želja da kažemo građanima Srbije, ovo je jedini lek. Hoćemo da 2015. i 2016. svi ljudi u Srbiji vide da možemo bolje, da možemo dalje. Da budete ponosni na svoju zemlju. Da budete ponosni zato što ćemo da imamo najboljeg avioprevoznika u regionu Air Srbiju. Došao sam iz Brisela preksinoć, naksinoć, ne znam više kad. I stigao na aerodrom u Beograd, pogledao i vidim 4 Airbusa poređana Air Srbije. Znate li kako sam bio ponosan samo te večeri kada sam video šta smo za kratko vreme mogli da uradimo? Za samo godinu dana napravit ćemo od onih koji su gubili 50 miliona evra na godišnjem nivou profitabilno preduzeće. I to je preduzeće Srbije. 51% je vlasnik država Srbija. To je naša kuća, naša firma. Znači da možemo. Neki su rekli pre dan ili dva iz naše političke konkurencije, valjda se sprdajući sa narodom, sprdajući se sa građanima, kažu da su izbori stvari inteligencije. Valjda hoće da kažu oni koji su pametni treba da glasuju za njih. A mi im valjda nismo dorasli. I nije im dovoljno to što govorimo i više stranih jezika od njih. I što smo i više i bolje škole završavali. I što nismo krali za razliku od njih. I što za razliku od njih marljivo i vredno radimo svakoga dana. A ja moram da kažem da je stvar ljubavi prema otadžbini, da je stvar ljubavi prema budućnosti i prema našoj deci kako će se ljudi opredeljivati. I nikada neću da osudim onoga
ko kaže da treba da se glasa za nekog drugog ili da će da glasa za nekog drugog. I o njima ćemo da brinemo jednako kao onima koji glasaju za nas. O svakom građaninu ćemo da vodimo računa i nikada nećemo da pravimo razliku između ljudi po tome za koga glasaju, koje su vere, koje političkoj partiji pripadaju. Pokazali smo to i u borbi protiv korupcije koju smo pokrenuli. Pokazali smo, jer ja sam godinu dana, a vi ćete to zapaziti, poštovani prijatelji, slušao samo jednu stvar, kako je sve nešto politička hajka i kako je sve nekakav politički marketing. Još nisam čuo da je bilo ko u ovoj zemlji po njima, po tim našim kritičarima, stvarno odgovoran za nedaće i nevolje koje su naš narod zahvatile. I šta god da uradite, nikada im nije bilo dobro. I zbog toga neću da kukam pred vama. Kuknjava, žalopojke, kritike su naš nacionalni sport, nažalost. Mi hoćemo da budemo drugačiji i hoćemo da imamo drugačiju Srbiju. Hoćemo da obezbedimo normalnu i pristojnu Srbiju za našu decu, koja će se takmiče u pozitivnim rezultatima, koja će se hvale koliko su toga naučili, koliko su novih prepreka savladali, koliko su elektromotora proizveli, koliko su pacijenata operisali i koliko su dobru i veliku platu dobili pošteno je zaradeći, a ne tražeći mito ili bilo šta drugo ispod žita. E takvu Srbiju hoćemo da stvorimo. Ne Srbiju kuknjave i žalopojki i kritika svih koji su bolji od vas. I ne brinite za jednu stvar. Vikat će oni još više u ovoj izbornoj kampanji. Vikat će, pravit će buku govoreći kako ništa nije dobro. A onda dođu rezultati. Govore u Srbiji o diktaturi. A onda reporteri bez granica kažu nikada veće medijske slobode u Srbiji. Pa valjda i to što govore o diktaturi je dokaz koliko slobode imaju kada tako nešto mogu da izgovaraju svuda i na svakom mestu u svim medijima u Srbiji. Pa kažu borba protiv korupcije nije dovoljno dobra. A onda Transparency International kaže Srbija je popravila borbu protiv korupcije, poboljšat ćemo je poziciju na svetskoj rang listi. One kažu mi se za Evropu zalažemo deklarativno, a oni suštinski. Pa nisu oni. Mi smo svojim radom i marljivošću obezbedili datum za otpočinjanje pregovora za ulazak u Evropsku uniju. A onda nam kažu ni to nije dovoljno. Mi hoćemo, oni hoće sa Rusijom, a mi nemamo dovoljno dobre odnose sa Rusijom. A ruska vlada kaže, mi smo sa ovom vladom imali najbolje odnose. I večeras ovde sa nama je lični izaslanik predsednika Vladimira Vladimirovića Putina, gospodin Babakov, i molim da ga pozdravite. Naš je posao, poštovani prijatelji, da gradimo mostove, ne da ih rušimo. I kao što vidite, u tome uspevamo. Naš cilj je uspešna, napredna Srbija. Naš cilj je da prođemo kroz teške i bolne reforme. Ponavljam, teške i bolne. Ja vam ne nudim i ne kažem vam nemojte da plaćate struju. Ja vam ne kažem nemojte da plaćate porez. Morate da plaćate i jedno i drugo. Kad budemo platili i jedno i drugo, kad budemo sproveli reforme, onda ćete imati lako da platite i porez i struju i posao ćete imati i za sebe i za svoju decu. Ali nam je potrebna uređena i normalna zemlja. Pokazali smo da u borbi protiv korupcije nema nedodirljivih. Da ne postoji razlika u tome da li je neko bogat ili siromašan ako je kriminalac. Pokazali smo da nema razlike kojoj političkoj partiji pripada. Da li pripada Demokratskoj stranci, Srpskoj naprednoj stranci, Socijalističkoj partiji Srbije. Tako će u Srbiji i ostati. Pokazali smo još jednu stvar. I ja se zbog toga ponosim vama što ste nas u tome podržavali i mi od toga nećemo odustajati. Agencija za borbu protiv korupcije je
pokrenula postupak, dobro je, nezavisna institucija rade, ljudi kažu svoj posao, protiv Zorane Mihajlović zato što je primala građane u zgradi Gradske skupštine u Beogradu. Uzgrad primala ih je 14 puta pre toga. Moje obećanje za sve vas da ćemo sa takvim grešnim ponašanjem nastaviti. Primaćemo i razgovaraćemo sa građanima širom Srbije. Primaćemo i bose i gladne, sve one koji bi da nas opsuju, sve one koji bi da nam kažu nešto loše i ružno, jer naš posao je da radimo za ljude. Kritikuju nas, kažu, pa što ste svuda? Pa svuda smo zato što hoćemo da rešavamo probleme. I 1. januara se neko setio iz Srpske napredne stranke da u Užicu nemaju vodu. I 1. januara se neko setio ili 8. januara da su neki ljudi smrznuti u kolonama i da neko treba da ih izvuče iz tih kolona i da treba da im pomogne, a ne da sedi u toplom i da kuka na nekoga. Ja, dragi prijatelji, neću da kukam. Hoću da zajedno sa vama rešavam probleme i ponosim se time. I tražim mandat od vas, od naroda, od građana Srbije, da se borimo za narod, da se borimo za normalnu Srbiju, a ne da sedimo u kući i da čekamo da neko drugi rešava probleme. Nama je, poštovani prijatelji, najvažniji zadatak, najvažniji posao, a podsjetiću vas šta sve nisu verovali. Kada smo rekli da krećemo u žestoku borbu protiv korupcije, rekli su, pa ne, to je 3 dana priča za medije. A onda ste videli da ta priča kao da je tek danas otpočela, nema joj kraja. I imali smo hrabrosti da se uhvatimo u koštac sa svima onima kojima oni ni danas ne smeju ime da izgovore, a kamoli da se uhvate u koštac sa njima. Rekli su, daleko je Evropa od nas, vratit će nam vize. Mi otvorili smo pregovore za ulazak u Evropsku uniju. Mi danas sa Ruskom federacijom imamo veći obim saradnje nego ikada u našoj istoriji i uvećavaćemo ga. Sa ličnim predstavnicima gospodina Putina razgovarali smo o tome da našu prehrambenu industriju uvećamo i da izvozimo sve naše, ne samo sirovine poljoprivredne, već i naše finalne proizvode, dakle, da ne izvozimo sam paradajz i jabuku, već i kompote i džemove i sve drugo za Rusku federaciju, sve što proizvedemo da možemo da izvezemo. I to ćemo da završimo. Ja vam danas kažem, dragi prijatelji, kao što sam vam nekada govorio o borbi protiv korupcije, biće teški dani pred nama. Ljutit ćete se na nas. Ponekad ćete misliti da su ti drugi bolji ili da su nešto bolje videli. A ja vam kažem da ako uspemo da u narednih godinu dana sprovedemo ove ključne reforme i ove ključne zakone donesemo, ja vas uveravam da ćete već krajem ove 2014. i početkom 2015. videti svetlo na kraju tunela. Uveravam vas da ćemo tada biti sposobni, kada budemo smanjili fiskalni deficit, kada budemo uštedeli novac, jer ne možemo da trošimo 2 puta više od onoga što smo zaradili, da ćemo onda moći da uložimo novac u otvaranje novih radnih mesta, u nove Johnson Electrike kao što smo danas otvorili, da ćemo moći, a ja vam sad kažem, vidjet ćete, rekli su, neće Mercedes nikad u Srbiju. Već sredinom, pre kraja marta, vidjet ćete Mercedesov autobus proizveden u Zemunu, u našoj Srbiji, u našoj zemlji, sa Mercedesovim znakom. I ja vam kažem, bit će još novih fabrika ovde u Nišu. Obećao sam, držali su me za reč radnici u Priboju. Rekao sam im do marta, a 20 godina nema rešenja za FAP. 20 godina ga nije bilo. 20 godina ne znaju šta će ljudi. Odredio sam svog prijatelja i savjetnika Jörga Heskensa, Nemca,
da mi pomogne u pronalaženju, koji je ovde večera sa nama, da nam pomogne u pronalaženju partnera za FAP. I evo, želim da vas obavestim, jer znam, ja vidim koliko ste dobri ljudi, vi se jednako radujete fabrici u Nišu, koliko FAP-u u Priboju, koliko Mercedesu u Zemunu, zato što osjećate državu. Ja želim da obavestim ljude u Priboju, počinje nova era za FAP, počinje novo vreme za FAP. Našli smo strateškog partnera koji će vam se sledeće nedelje predstaviti u Priboju i koji će pokazati, a reč je o jednoj od najmoćnijih evropskih kompanija koja će izvoziti FAP-ove proizvode po celoj Evropi. Napisao sam, dragi prijatelji, još ponešto što sam želeo da vam kažem, ali dozvolit ćete mi da u poslednja dva minuta, tri govorim isključivo ono što u ovom trenutku osjećam, a što nije napisano na papiru. Mi smo prošli kroz teško vreme. Ušli smo u obračun sa veoma opasnim ljudima. Ušli smo u sukobe sa onima koji su zemlju vraćali i uništavali ne 5 ili 10 ili 15, već 20 godina. U periodu pred nama bit će još mnogo iskušenja. Slušat ćete ružne i teške reči i o meni, i o sebi, i o celoj našoj zemlji. Ali ja znam da danas iz celog sveta čujete mnogo lepše reči o našoj Srbiji. Znam koliko ste ponosni kada odete bilo gde u inostranstvo, jer danas se više nigde ne govori loše o našoj zemlji. Danas se svuda govori dobro. Danas se svuda govori neuporedivo lepše nego ikada ranije. A danas se govori tako o Srbiji ne zato što smo mi lepši i bolji, već zato što govorimo istinu. Zato što smo postali pouzdan partner. Kad se nešto dogovorimo sa Rusima, to poštujemo. Kad se dogovorimo sa Nemcima, to poštujemo. Kad se dogovorimo sa Amerikancima, to poštujemo. Nikoga ne lažemo i nikoga ne varamo. Ono što kažem vama ovde, to ću reći preko sutra na televiziji u nekom drugom mestu. Ono što kažem ovde, reći ću i u Kosovskoj Mitrovici. Reći ću i u Banja Luci i na svakom drugom mestu. Želim vama, dragi prijatelji, da se zahvalim, jer vi ste naša snaga. Bez vas ne bismo mogli ništa da uradimo u prethodnom periodu. Svi oni koji su nas napadali i rušili, znali su da imaju jednu prepregu koju ne mogu da preskoče i zaobiđu. Nije ta prepreka niko od mojih prijatelja ovde. Nisam ta prepreka ja. Ta prepreka ste vi. Narod Srbije, građani Srbije, oni koji gledaju i koji žele drugačiju budućnost, veću i bolju nadu za sebe i svoju decu. Vi kojima nije teško da se odričete mnogih stvari, a i dalje znate, živite teško, jedva krpite kraj sa krajem, ali znate da se nešto pomera. Osećate da nešto u Srbiji ide na bolje. Osećate da će nešto biti bolje i za vašu decu u budućnosti i za one koji dolaze. I hoću da vam kažem jedno veliko, beskrajno veliko hvala i na toj pažnji, i na toj ljubavi prema našoj zemlji, prema našoj stranci, prema budućnosti koju zajednički moramo da izgradimo. Hoću da vam kažem da ćemo voditi računa, da ćemo brinuti i čuvati našu Srbiju. I samo o jednoj stvari povedite računa. Vratit ću se na Rasimov govor. Nisu izbori završeni. Uljuljkivaće nas. Govoriće kako je sve gotovo. Nije ništa gotovo. Hoće da vas ostave kod kuće da ne izađete na izbore. A ja vas molim da na izbore izađete. Jer svako onaj ko ne izađe na izbore glasat će za povratak u mulj. Glasat će za povratak onih snaga koje će da vrate tajkune na čelo Srbije. Glasat će za povratak onih koji neće da investiraju ništa u Srbiju. I zato vas molim da smognete još toliko snage i energije. Vi, dragi moji prijatelji, vi sa tih divnih tribina koji stojite, kojima nije teško da stojite, i oni ispred hale, mnogo više nego moji drugovi i prijatelji funkcioneri koji će uvek lakše da sednu nego vi, da vi izađete na izbore,
da još jedan put pokažete da niko nema snagu i energiju kao što imate vi. Da niko nema volju i želju da Srbija ide napred kao što imate vi. Da niko nema snagu kakvu imate vi. I svom snagom da izađemo da ih pobedimo. Svom snagom da im pokažemo da volimo Srbiju i da možemo od Srbije da napravimo bolje mesto za život. Svom snagom u reforme, svom snagom za radna mesta, svom snagom protiv korupcije. Živeo Niš, živela Srbija, svom snagom do pobede. Se proba.